Oh. Ej ljudi, stigli su mi paketi sa Temu, a došlo je 2 paketa. Paket je dosta onako veliki i jako težak. Aj prvo ćemo mali otvoriti da vidimo šta ima u malom. Da, znači ovo sam čekao, naručio sam mikrofon. Pa da vidimo. Ok ljudi, ovo stvarno funkcionira. Ovdje ima svega. Crne balone. Baloni su skroz odlični. Ali ja sam prije nisam čitao koje su to dimenzije, ali izgleda skroz cool i mislim da će ovo biti baš fora za dan žena. Moja rođendan bit će gala proslava, okej. Nisam ga htio palit osim pred vama i nadamo se da radi, žmiriću. Jebo.